Dobar dan, dragi gledalci. Nastavljamo da predstavljamo naše roditelje. Danas je moj gost, gospodin Vladimir Čeperković. Dobar dan. Dobar dan. Vaš sin Aleksa sada je u drugom razredu. Iz ugla roditelja, šta mislite, da li Aleksa je ispunjen u matematičkoj gimnaziji? O da, apsolutno. Mislim da je jako dugo je želo da se upiše ovde, spremao se za to i mislim da je našao sebe. Vi ste takođe završili matematičku gimnaziju. Koje godine ste maturirali? Davno. 1925. Znači, skoro pre 30 godina. Ko je bio vaš razredni starešina? Razredni starešina je bio Vukosava Karabandić. Predavala je srpski. Sada je Aleksi razredni starešina isto predaje srpski, tako da... To neka postala porodična tradicija. U vreme kada ste se vi školovali, šta ste učili iz programiranja? U to vreme, prve godine je bio Pascal kao obavezni programski jezik i mislim da i dalje je šteta što se ne uči. Kao jezik. On je potpuno praktično primenljiv po mišlju, da se odmah razumemo, ali je jako strog jezik, jako je disciplinovan jezik i uči jednu disciplinu u razmišljanju i pisanju algoritama. I to se radilo čak dve godine, posle toga se radio C i radio se assembler, obavezno, a zatim je bio prolog, koji mislim da danas se više ne radi, kao jedan posebno... Radi se. On je jako interesantan jezik zato što pokazuje vezu između programiranja i matematičke logike. Opet više teoretski, ali zaista verujem da treba da se radi. I sa praktičnom stanovišta, naravno, radila se baze podataka. To je uvek bilo. Ono što je bilo još interesantno, iako tada nismo bili svesni toga, osnove 3D grafike su se radile na linearnoj algebri. Ne iz programiranja. Da. Tako da je to bio jako interesantan deo. Mislim da je moja profesorka C još uvek radi u gimnaziji, da je... Još uvek ima šanse da predaje, Aleksi. A ko vam je bila profesorka? Stanka Matković. Šta se promenilo u matematičkoj gimnaziji u odnosu na period kada ste vi pohađali? Što je reći, mislim, promenilo se sve, promenilo se ceo svet koji postoji oko matematičke gimnazije, ne samo ona. Malo čas sam komentarisao, postoji novi spratice, evo. Promenilo se duši odnos, rekao bih, učenika i odnos prema učenicima. Promenio se i... Nastavni program je manje više isti, rekao bih. Malo, naravno, savremenije, uđe vremena. Da li postoji nešto što vam se ne sviđa i što biste promenili? U odnosu na naše vreme, mislim da ima manje sukoba mišljenja i manje konstruktivnog dijaloga. Bojim se da je metrika nekako došla u prvi plan i da se učenici boje da iskažu šta zapravo misle. Mi smo bili u jednom divljem vremenu, početkom 90-ih, i onda je sukob mišljenja bio najmanji problem u odnosu na ratove, krizu i sve ostalo, i bili smo prilično otvoreni u tome. Mislim da bi na tome trebalo se poradi, ali s druge strane, primetio sam da i gimnazija zaista pruža podršku učenicima da se iskažu u tome i da promene takvu situaciju. Da li pomažete Aleksi oko učenja? Da li su mu potrebni neki dodatni časovi? Ne direktno oko učenja, to ne radimo, ali stalno postoji neko pitanje na koje treba da odgovorim, koje nisam siguran koliko je stvarno vezano baš za nastavu ili za problem nastave, a koliko je samo proisteklo kao posledica nečega što je učio u školi i što mu zapravo zanima više. Tiče dodatnih časova, to zavisi od predmeta. Mislim da ima mesta gde mu treba podrška. Vi ste po zanimanju inženjer elektrotehnike i naučni istraživač, ali fizika je uska oblast kojom se bavite. Možete li nam nekako jednostavnim rečima objasniti šta tačno znači kodiranje entropija i teorije informacija sa informatičkog pogleda i šta tačno u praksi znači metoda transformacije signala koji ste razvijeli zasnovano na wavelet-ima, novi koder entropije i nove metode za ocenu verovatnoće događaja? Sve to zajedno se, više informatička teorija nego čista fizika, ili uopšte fizika, rekao bi za taj konkretan deo. Radi se o tome da nekako je potrebno u gomili podataka izdvojiti suštinu, izdvojiti najmanji set parametara s kojima može da se opiše stvarnost. Kada se u nekom opštem pravilu krećemo neke matematičke transformacije, wavelet je jedna od njih i posle toga procenjujemo entropiju, procenjujemo verovatnoću, a kada postoji poznata procena, model verovatnoće neki, onda je moguće sve to iskodirati. U suštini, najlakši primjer toga je kompresija slike ili kompresija ovih video signala. Kod njih se
kodira entropija na kraju, odnosno smanjuje se, pošto se uradi transformacija slike i sve se smanji, smanji količina informacije koja treba se obradi, sa kodiranom entropije to zapravo se spakuje taj fajl. Čemu, metod koji sam ja razvio je bila računski veoma efikasna, tako da je moglo da se pokrene na malim uređajima, sitnim aparatima i slično. Kasnije se vaše interesovanje usmerilo na oblast termodinamike i dinamike fluida. Šta je to familija fizičkih modela dvofaznog toka fluida? Pa dvofazni tok fluida je nešto što na prvi pogled deluje krajnje jednostavno. Radi se o kombinaciji dve faze fluida, da li pričamo tečnost i gas najčešće ili tako nešto. Međutim, u praksi je zapravo modelovanje svega toga jako komplikovan posao. Matematičke jednačine su komplikovane i matematika koja stoji iza toga je uopšte slučaj nerešiva. Familija nekih modela je napravljena, koje sam pravio svojevremeno, služila je da pokrije širok spektar oblasti. Svaki od tih situacija u kojima je potrebno neki model primeniti je moglo da se reši delimično, a bilo je potrebno napraviti celu seriju različitih modela koji se razlikuju u nekim detaljima da bi pokrili sve. Vaši modeli se mogu primeniti za razvoj efikasnih metoda upravljanja klimatizacijom električnih modela. Možete li nam malo to pojasniti? Pa, kod električnih vozila postoji problem što, za razliku od motora sa unutrašnjim zagrevanjem, to nema grejanja u suštini i grejanje mora se raditi na struju. Problem sa time je što to troši bateriju, domet i pada i nije prihvatljivo za široku primenu. S druge strane, postoji mogućnost da se prosto toplota izvuče iz vazduha, kroz toplotne pumpe ili na takav neki način, što onda, ili šta god je ostalo toplota u motoru. I u tim situacijama, međutim, upravljanje se pokazalo kao jako komplikovano i jako težak problem matematički. I bilo je potrebno napraviti modele stvarnosti, fizičke modele, na osnovu kojih je moguće bilo predvideti kako će se sistem ponašati stvarno. I kako da se pronađu situacije u kojima možda su polje ili gore upotrebi ta toplota. U poslednje vreme se bavite primenom fizičkih modela za unapređenje tačnosti merenja i tu ste postigli izuzetan uspeh. Praktično razvili ste računske efikasne varijante ovih modela i vaša metoda je dovela do smanjenja srednje kvadratne greške merenja senzora za 3 reda veličine, što je ogromna razlika. Šta to znači i na šta će to tačno sve uticati u praksi? Mislim da to što sam uradio za sada, to je samo početak. Za jedan konkretan senzor to jeste smanjeno 3 za merenje ugla mehaničkog smanjena greška za 3 reda veličine i to se već primenjuje u automobilima i omogućava da se uštedi energija, omogućava bolje upravljanje. Ali to je samo prva primjena. Metod koji je postoji iza toga i matematika zapravo koja postoji iza toga je mnogo značajnija, jer omogućava da se opšti fizički model stvarnosti pretvori i iskoristi za podešavanje senzora u širokom polju primjena. Kolege neke su krenule sada da razvijaju koristići istu tu osnovu, senzore koje bi trebali da pomognu da se bolje rade protetika, primjer ili teško reći u ovom trenutku. Pokušao sam da razgovaram, sali smo kod toga šta tačno stoji za fizičko modeliranje i kako to funkcioniše i zašto je to toliko značajno. I najbitniji deo te cele priče bio je da fizika zapravo radi. Fizika koju učite u gimnaziji, mehanika, zapravo radi. Kada napravite model stvarnosti na osnovu te fizike i pretpostavite na osnovu toga kako će izgledati rezultat, to se zaista tako desi. I desi se konzistentno i ponovljeno i u trenutku kada se ne desi tako, to je zapravo jedan vrlo bitan trenutak, ali to znači da ste nešto previdjeli. Ili da ste otkrili nešto vrlo važno za fiziku. Obe stvari su bitne, zato što ćemo naučiti nešto novo. Ali generalno teško ući u opise celog postupka modeliranja stvarnosti preko fizike i kako se dolazi do upotrebljivih modela koji se poklapaju sa stvarnošću. Osnova nije mnogo daleko od srednjoškolske fizike, moram priznati, zaista. A dok ste se vi školovali, jeste imali tada interesovanje prema fizici ili... Da, fizika je uvek bila moja ljubav, mislim, to nije nikakva diskusija. Programiranje mi je bolje išlo, da se razumemo, ali fizika je bila moja ljubav. Da li i u kolikoj meri su ovi vaši naučni uspesi uticali da osnovate svoju IT kompaniju koja je postala u automobilskoj industriji? Delimično da. Međutim, to dvoje je išlo u paralele. Više nego što je jedno uslovljeno drugim. Tužna istina je da u nauci je jako teško naći izvore financiranja.
potrebno je ubediti nekoga pre nego što se bilo što istraži i otkrije, da to zapravo će imati neku svrhu i da će rezultat biti dobar. Nekako uvek mi je bilo jednostavnije da napravim sam poslovni model s kojim će to da funkcioniše, nego da ubedim druge ljude da to zaista može tako. Da li ste time ostvarili svoju želju da svoje modele možete da primenjate u praksi? Da. Oni se koriste u serijskoj proizvodnji u automobilima zadnjih 12-13 godina. Koriste se za istraživanja i mogu da kažem da sam po tom pitanju jako ispunjen. Da li vam je lepše da radite kao naučnik ili kao biznismen vlasnik firme? Mislim, to čak nije ni pitanje. Moram priznati, to je... Od uvek sam želeo da budem naučnik. To je najlepša stvar koju neko može da radi. S druge strane, da bi se to radilo, bilo je potrebno i ovaj drugi deo. Tako da je biti biznismen za mene deo domaćeg zadatka, obaveza koju mora da uradim. Jedna stvar koja mi je istraživanje omogućilo i rad sa Volkswagen grupacijom, bilo je da posetim istraživačke stanice. Hladno 1, hladno 2, koje se nalaze duboko u polarnom krugu. Upravo sam tamo nekoliko meseci. Ukupno, kad sve sabere, posete su jako kratki. Jednu stvar koju mogu da vam kažem, da je to jedno od neverovatnih iskustva koje čovjek može doživi. Iz više razloga. Prvo, fizički modeli koje sam pričao ovde, dvofaznog toka, oni zapravo ne mogu da se testiraju u stvarnosti van polarnog kruga, ili bi bilo previše skupo. Otići tamo i biti u stanju da se provede 15-20 dana, proveravajući teoriju, je neverovatno. S druge strane, shvatite kako ta priroda zapravo funkcioniše i kad hodate u potpunoj tišini, tokom cele noći, po ledu, po zaleđenom jezeru, shvatite koliko ste zapravo povezani sa tim što ste radili. I koliko je taj deo sa tim fluidima, koliko je zapravo te jednačine opisuju to što čujete ili ne čujete u tom trenutku, kako izgleda, kako je ceo taj modelovanje i ta stvarnost, koliko je tu lepota postoji. To je jedan divan iskustvo, stvarno. Da li primenjujete veštačku inteligenciju? Veštačkom inteligencijom se trenutno ne bavim, moram priznati. Veštačkom inteligencijom se bavio samo za vreme matematičke gimnazije, tokom školovanja ovde. I mogu reći da trenutno kopam po tim beleškama istog vremena i čitam šta sam pisao, nije to uopšte bilo tako daleko od istine. Moj diplomski u matematičkoj je bila buba. Je bila buba Švaba koja je bila potpuno inteligentna i autonomna, napravljena preko neuronskih mreža dubokih, tako da je to s obzirom da pričamo o 95. Prilično sam ponosan i dan danas na to što sam tada uradio. Slušajući vas, vidimo da ste vrlo posvećeni poslu i uporni u onome što radite. To naravno govori i vaši rezultati. Da li ste imali nekih teških trenutaka kao u vašoj karijeri i kako ste se izborili sa njima? To je očekivano. Teški trenuci su konstanta koja mora da se uvijek desi. Bilo ko je radi u privatnom poslu ima teške trenutke i to nema nikakve diskusije. U nauci takođe. Mogu reći da je sve počelo sa frustracijama oko toga kako uopšte ispuniti nešto, kako dovesti do realizacije svojih ideja. Glavna poenta, međutim, jeste da se sve to posmatra kao neki maraton na duge staze. Polako i da se staloženo i smireno planira za budućnost, za neki dalji trenutak kada će to moći da se ispuni. Mi smo mladi učenici i mnogi od nas još uvek nisu opredelili kako će nastaviti svoje dalje školovanje. Da li možda možete nam dati neki savjet? Pragmatizam. Pragmatizam pre svega. Iz ovoga što sam sad rekao, uvek je bilo potrebno naći neki balans između komercijalizacije toga i onoga čemu svodi srce. Ne treba pristati na jedno i na drugo. Treba naći neki kompromis koji može da vas ispuni. Pokušao bih da motivišem učenike da više diskutuju. Pokušao bih da im da diskutuju na zadate teme. Jedna od vežbi koje smo imali kad sam išao u gimnaziju, koja je bila na prvi pogled potpuno besmislena. A bila je rasprava oko toga dokazivanja da je zemlja ravna ploča. Niko ne veruje od učenika tome da je zemlja ravna ploča, ali nije poenta uopšte u tome. Bila je poenta jasno, glasno da je slučajnim izborom ja sam dobio da dokažem da je zemlja ravna ploča, moj kolega dobio da je zemlja okrugla. I bila je poenta vežbe dijalektike, vežba iznošenja argumentacije i zastupanja stava. To bi svakako tako nešto bih preporučio. To je interesantno. To smo radili na geometriji. To smo radili kod Darka.
profesora koja smo mi bila prva generacija koja je predavao i koji je imao svoje interesantne metode. Tako da je to je recimo metod koji je bio jako interesantan i uopšte moram priznati, to je prvi godini profesori su se tada, ne znam, sad zaista ne znam kakva situacija, ne bih mogao da govorim, ali tada su predstavili prilično u drugarskom odnosu sa igrama koje su isto bila na granicama pristojnosti, ali koje su, nisu prevazilazile granicu, naravno, i koje su nam stvorile tu jako slobodu komunikacije i razgovoru i iznošenju sobstvenih stavova. Kad sam išao u gimnaziju, moja majka je za te 4 godine, recimo, došla 2 puta na roditeljski ovde i jednom roditeljski, jednom van. I to otprilike je bilo to. Mislim da sam više puta bio ove nedelje u gimnaziji. Bojim se da roditelji sada previše se brinu oko svoje dece. Da ih ne puštaju da se sami izbore svoje bitke i to do nekle se vidi. To je jedan deo problema. Drugi deo problema koji tu postoji jeste metrika. Uspeh i strah od toga da će nešto što učenik uradi ostati zabeleženo zauvek i predstavljati nepremostavu prepreku u budućnosti je toliki da sam primetio da učenici kojima ja dolazim u kontakt ćute o tome šta misle. Ne žele da kažu zato što se boje da će se neko uvrediti. Profesori, dakle, tu nastave neko iz njihovog okruženja ili čak njihovi drugari iz klupe, što mi onako meni nije bilo tako kad sam ja išao u gimnaziju. Mi smo uživali u dijalektici. Do te mere da smo ponekad prevazilazili mere pristojnog ponašanja i da smo kršili dobru normu ponašanja, s tim što u toj trenutku to zaista nije se toliko ni gledalo. Nije bilo previše bitno i najbitnija stavka, nisu poslali mobilni telefoni koji bi zabeležili da smo to uradili. Tako da nema dokaza. To je razlog koji predstavlja problem i koji mislim da dovodi do frustracije kod učenika, koji se iskazuje kasnije. Iz razgovora sa nekim nastavnicima, psihologom gimnazije i ostalog, shvatio sam da postoji svest tog problema i zaista postoji neverovatna podrška u gimnaziji da se svim učenicima, to mogu da kažem otvoreno, i da je to unapređeno značajno od vremena kad sam ja išao ovde u gimnaziju. Ali problem postoji. Da, ne mogu da kažem koliko je to odgovornost gimnazije, koliko je zapravo se svemir promenio i da je došlo do toga da gimnazija treba da isprati promenu i da rešava potpuno novi problem za koji niko nije zapravo očekivao. Mnogo je bilo lakše po tom pitanju komunikacije kad sam ja išao, internet nije efektivno postojao za mali krug ljudi, web nije postojao, a u varijanti da se neko snimi nešto da se dešava, to nije dolazilo u obzir. Danas, međutim, to je situacija potpuno drugačija. Komunikacija je, i dijalektika uopšte nije ni toliko privlačna više, zato što nestaje u 140 karaktera. Potrebno je malo više. A sve ostaje večno. Tako da nije problem u samoj gimnaziji toliko koliko je... Sve se promenilo, sve je drugačije. Tako da bih rekao da je to. Zahvaljujem se Matematičkoj gimnaziji što me omogućila da gostujem kod vas u ovoj emisiji i što sam mogao da podelim sa vama to svoje iskustvo i stvari koje sam radio posle gimnazije i svoje stavove. Bilo mi je čast i zadovoljstvo da gostujem ovde. Pomenut ću samo da Matematička gimnazija bi zaista mogla iskoristiti neku pomoć. Studiju, vidim da treba klima. Ovde je malo vruće, što svi koji poznaju me, znaju da sam ipak više navikao neke polarne temperature nego na ovo i malo sam u nezgodnoj situaciji. Hvala vam puno još jednom. Hvala vama. Doviđenja, dragi gledalci, i nadam se da ste uživali.